Recimo već jako dugo, dugo godina smo zajedno i imamo dosta iskustva sa svih voda, ovo je nešto novo. Ovakvo jezero još nismo vidjeli, tako da smo onako poprilično zadovoljni sa ovim pecanjem. Mada ribe nije bilo, vrlo je kratko vreme za pecanje, barem da je bilo 72 sata, mislim da bi bilo rezultati drastično bolji. Šta misliš što je prisutno na ovom jezeru? Taktika, priprema, priprema, mamci ili skeniranje terena ili pravilno prihranjivanje, ritam? U svakom mjestu potrebno je odrediti mjesto pecanja, jer mjesto je to koje određuje tok pecanja. Nakon toga mora da se vodi račun o svemu. Mamci, naravno, sistemi i način pecanja na koji se peca na ovoj vodi isto su jako bitni. I na kraju krajeva treba ispoštovati ono što su do sada svi ostali radili i koristiti njihovo iskustvo. Dobro, interesuje me, kako je organizovana liga, krapska liga u Srbiji? Do skoro je to bilo organizovano kako treba sa, i išlo se na omasovljenje. U zadnje vreme, zbog nedostatka novca, kriza kao i svuda, došlo je do toga da se liga smanji, tako da sad imamo manji broj ekipa koja se takmiče upravo iz finansijskih razloga. Ali sada, pošto sada trenutno u Srbiji postoji samo prva liga, ima 12 ekipa koja se takmiči i od tih 12 ekipa 4 ekipe idu na svetsko prvenstvo. Imamo tri kola prve savezne lige i odatle se iz četiri najuspešnije ekipe, znači tri reprezentativne ekipe i jedna kao rezerva, odlaze na svetsko prvenstvo. Znači drugu ligu nemate? Upravo zbog onoga što sam malo prepomenuo, problem jesu financije i sa financijama u stvari sve se određuje kao i kod vas, tako i kod nas. Nema mnogo razlike. Kako ide situacija sa kupovima? I sa kupovima isto problem. Ranije su bili dosta skuplji kupovi, hoću da kažem, kotizacije su bile veće. Sad se upravo zbog finansijske situacije i kotizacija smanjila, nagradni fond se smanjio, ali bez obzira, opet ima dosta pecanja na komercijalnim vodama. Kad kažem komercijalnim vodama, mislim na jezera manje površine sa velikim brojem riba, odnosno veliki broj glava po kubiku vode. Tako da tu se pristojno peca. Što se tiče ostalih voda, ima ribe, ali treba prići na način na koji se prilazi svaku divlju vodi. Treba pripremiti mesto, treba odrediti mamac, treba napraviti kampanju za pecanje. Šta mislite o ovom ribolovnom, da kažem, stazi? Pa jedno najlepše koje sam do sada vidio, upravo zbog ovakve pozicije, zbog blizine Okrinskog jezera i zbog ribljeg fonda koji dozvoljava da se peca jako lepo na sve vrste mamaca. Jako dobro što nemate američkog soma, odnosno cverlana, i upravo zbog takvih stvari je ovde jako zanimljivo pecati. Možete da se sprovede bilo koja taktika i način prihrane koji zamislite i da vidite koliko ste uspešni u tome. Kako ste zadovoljni od organizacije? To skoro nisam vidio bolju. Da, vrlo prijatni ljudi koji se trude, i ovo je zadivljujuće šta su uradili za kratak vremenski period. Sa mojim kolegom Janetom Mojsovskim sam razgovarao i prepričavao jezero i želeo sam već dve godine da dođem ovdje. Evo sad mi se ukazala prilika i došao sam i jako sam se lepo prva, bez obzira što nisam imao ulova. Opet kažem, jako je kratko vreme. Treba malo upoznati vodu, treba svoj mamac prilagoditi ovoj vodi, treba ribu prilagoditi tom mamcu, odnosno način uzimanja, i onda će doći verovatno i rezultati. Za 48 sati, kad je divlja voda u pitanju, jako je kratko vreme, tu treba malo više vremena, malo drugačiji pristup treba da bude i onda će biti i više ulova. Ali mislim da sad u razgovoru sa organizatorima, mislim da će već od sledeće godine povećati broj sati za ribolov, a onda ćemo verovatno biti svi zadovoljni. Jeste prvi put u Makedoniji? A nisam, ovde sam čest gost. Čak i u Makedoniji, ovu lokaciju jedino što mogu da uporedim sa Mavrovom. Mavro je moja želja da pecam i tamo ću jednog dana ići da pecam. Mislim da su ovo dva bisera Makedonije koje možete da se ponosite na svakom mestu. Ovo je neverovatno, prosto neverovatno. Mavrovo i ovo jezero je fantastično. Turistički ili ideš u ribolov? I jedno i drugo.
ribolov nije samo ribolov, ribolov je i kampovanje, i odmor, i spavanje u šatoru, i kuvanje riblje čorbe, i pravljenje roštilja, i druženje sa mojim ljudima. Na kraju krajeva, evo kao i sada, ja ću otići prezadovoljan odavde, bez obzira što nisam imao ni jedan ulov. Međutim, ovde nije toliko borba u pitanju koliko je bitno ovo druženje i koliko su ljudi prijatni ovde. Meni je ovo fascinantno, pogotovo kad se pogleda ova priroda, ovakva voda, ovako čista voda, fenomenalno. Jesi lovili na Ohridskom? Ne, nisam. Ohridsko jezero je jako veliko i dogovaram sa drugarom koji živi u Ohridu da ćemo najverovatnije sljedeće godine ćemo doći da izaberemo jednu poziciju, da ostanemo jedno 10 dana i to ću iskoristiti da dođem porodično, da porodicu ostavim tu na Ohridskom jezeru, da budu na plaži da se odmaraju, a ja ću otići sa mojim prijateljima, ja to najverovatnije, ukoliko bude mogao, vremenski, da odemo, naravno imamo jednu kampanju, barem 7 dana, da se otpeca na Ohridskom jezeru, da vidimo i tog Ohridskog šarana, da vidimo i tog legendarnog Ohridskog šarana od 40 kila. Srušite! Kako je razvijen kod vas taj ribni turizam, ribolovni turizam? Ima li toga ili nema? Do 2008. je bila uzlazna putanja u razvoju ribolovnog turizma. Od 2008. kako je nastupila kriza, to je polako zamire. Kad kažem zamire, mislim da se smanjuje na način koji diktira novac. Ukoliko se situacija samo malo popravi, doći ćemo u situaciju da imamo veliki izbor i onda će na osnovu izbora i na osnovu vode i poribljavanja voda, siromašne su vode kao i kod vas u Makedoniji. Kriza diktira sve, tako diktira i riblji fond. Sa povećanjem ribljeg fonda povećat će se i ribolovni turizam. Kao što su vaši ljudi ovde shvatili da sređivanjem staza, prijateljskim odnosom prema svojim gostima, izlažemo u susret u svakom mogućem pogledu, ja ću doći ponovo ovde upravo zbog takvog odnosa. Pored toga što je priroda lepa, jako su važni ljudi. Upravo tako i u Srbiji shvataju na isti način, se ponašaju prema ljudima i jednostavno mi je drago da ponovo dođete, da steknete nova prijateljstva, a naravno i ribolov je taj koji vas čini vrlo srećnim. Znači, nije nikad vas razvijena ta ribolovna turistička ponuda. Šta treba da se uradi za to? Gledam svuda se prolaze nekoj turistički paketi ribolovni, tako da kažem, a kod nas je na bivšim EU prostorima nema ništa od toga. Osim Slovenci nešto možda. Hrvati su dosta napredni u tom ribolovnom turizmu, dosta napredni od nas. Ne, jezerski. Jezerski ribolovni turizam je kod njih onako poprilično razvijen i razvijaju ga. Ali njihov standard je veći. I opet sve vezujem za standard. Bićemo da tražimo strane turiste, nema standard. Strane turiste, ali treba za njih obezbediti vrhunske uslove. Razmaženi su. Sad, koliko budete radili na reklami, toliko će biti i turista, isto tako i u Srbiji. Što se tiče ribolovnog turizma, tamo sve zavisi, opet podvlačim, sve zavisi od financija. Ima li šta da ponudi Srbije atraktivne ribe i tako? Oh, kako ne. Kako ne. Generalno, Srbije je jako bogata vodom. Dunav i Sava su glavni nosioci voda, naravno, Morava, odnosno svi rečni tokovi kod nas su izuzetno bogati vodom. Potrebno je samo malo volje i želje da se poribe i da se taj riblji fond sačuva. Ukoliko se taj riblji fond sačuva u periodu 2 do 5 godina, posle će riba sama, priroda će sama odraditi svoje i riblji fond će se stabilizovati. Samim tim i ribolovni turizam će se popeti na mnogo višu stepenicu. Pored toga što je potrebno da budete ljubazni, morate da imate riblji fond da bi ponudili kompletnu uslugu ljudima koji hoće da dođu. Imamo dosta komercijalnih revira u Srbiji, kad kažem dosta, mislim na 5, 6 do 10 komercijalnih revira koji imaju jako bogat riblji fond i obogaćaju ga stalno. Ali nije to samo pecanje, potrebno je ići pecati i po divljim vodama. Pecanje na divljim vodama je u stvari onaj pravi doživljaj. Komercijalna voda je, to je i sam naslov, kaže komercijalno. Dođete, raspakujete, upecate ribu, malo da vas mine želja, ali pravi odmor i pravo pecanje, ta prava avantura je upravo odlazak na divlju vodu, traženje mesta za pecanje, praviti, znači, taktiku lova, kako ga prevariti, ipak je to vodena lisica.
Како е крапски риболов кога спаѓа, имате ли посебна крапска асоциација или како? Тако е, посебна шаранска асоциација Србије. Постои половкарошка асоциација Србије, постои варалечарска асоциација Србије, све под риболовни савезом Србије. Све под једном под једном јурисдикцијом риболовни савез Србије кој поседује своје секције где смо ми шаранџије, пловкароши и варалечари. А како се то финансира федерација, како дели средства? Куповином дозвола. Куповином дозвола се финансира практично све у Србији. Од тих дозвола се савез из држава, порибљавају риболовне воде, наравно имамо донација од држава исто тако, држава плаќа риболчуварску службу у комплетној Србији, али то није доволјно. Потребно је много више чувара, много више средстава да би воде Србије биле богатије него сада. Шта планирате за даље? За даље, ако ме питате, у народном периоду долазим на Мантово за отплике месец дана, то сам чуо јуче од другара да се организује, долазим обавезно. Идем на Пелагић после Мантова, сигурно, и хочу да отпецам са мојим другаром, направит ћемо једну емисију, веројатно, на Гарашком језеру, изнад Аранђеновца на планини Букулји. Направит ћемо једну кампањицу од неких 7 дана да би се направили емисија и да би се напицало. Сад је тренутно најиздашнија вода што се тиче капиталаца. У задње време упецано доста шарана, кад кажем доста, мислим на пар комада, 5-6 комада, упецано преко 20 килограма. Е, то је јако занимљиво. Значи, већ почеје код нас тој риболовни туризм, пошто већ промоција је тако. Да, с тиме што ја немам разлога да рекламирам Гарашко језеро, ал... Jer priprema za svjetsko prvenstvo je jako skupa. Ja sam upravo zbog toga odustao od lige, od druge lige, prve lige, pa onda je odlazak na svjetsko prvenstvo. Nas dvojca smo računali da nama treba 4000 evra. To je mnogo. Mnogo. Mnogo je u smislu, za 4000 evra, mnogo mi je bolje da obiđem u Makedoniji barem 4-5 destinacija, da odem u Hrvatsku na 2, odnosno 3 destinacije koje me zanimaju, da odem u Bosnu, iako mogu da zakačim, eventualno da odem s njim u Bugarsku, na ono tamo što, ono je amur i po 50 kila, ono je strašno. Jel me shvataš? Znači, 4000 evra ja mogu da potrošim u toku cele jedne godine, u cele jedne godine da sa mojim prijateljem sedim, ajmo široko da bude i ovako, onako. A ovako kad 4000 gurneš samo u jednom pravcu, nije dobro. To su 3 pecanja, plus imaš po 2 treninga, to je 3 i 6, 9 pecanja i svjetsko prvenstvo 10 pecanja. 10 pecanja praktično se sve odvija na jednoj vodi. Znači, 9 pecanja na jednoj vodi... Izgubio si tu godinu za pecanje. Izgubio si godinu, a to je tolika obaveza i toliki pritisak. Da ti moraš da radiš kao lud u pripremama da bi uopšte otišao na... Generalno, opet se svodi sve na financije. Jer ako... Ako uzmeš u obzir financije, mnogo mi je bolje, što se tiče šaranskog ribolova, da obiđem sve ove destinacije, nego da idem... I to je onako poprilična obaveza, životna obaveza. Reprezentacija nije šala. Reprezentuješ Srbiju, ti moraš tamo da daš sve od sebe. A da bi dao sve od sebe, ti moraš da imaš maksimalno dobru pripremu. Maksimalno dobra priprema iziskuje maksimalnu količinu novca. E, to je u današnje vreme onako poprilično, porodica vuče svoje, treba održavati kuću, treba voditi račun o svemu, i to je problem, definitivno problem. A koji je pravilnik za ulazak u reprezentaciju? Do pre dve godine pravilnik bio učešće u drugoj ligi sa plasmanom prvih 6 ekipa, tako je. Prva liga je zagarantovanih prvih 6 mesta, ostaje u prvoj ligi. Drugih 6 mesta je promenljivo. Znači, prvih 6 mesta iz druge lige ulazi u prvu ligu. Na takav način se ulazi. A za sudiju reprezentacije? Mora da se osvoji prva 4 mesta, odnosno prva 3 mesta direktno. To su reprezentativci Srbije i rezervna ekipa. Naravno, i oni su naša reprezentacija, oni su rezerva, jer u svakoj ekipi mogućnost promene je dozvoljena. Ja sam pre svega lično protiv toga, jer ja pecam jako dugo,
ovim sportom se bavim baš jako dugo. Od pre 2000. godine direktno modernim šarovskim ribolovom, ribolovom se bavim praktično čitav život. Ali to ne znači da ne postoje neki klinci koji su željni znanja, mnogo više vuku, na kraju sposobni, mlađi, izdržljivi, da nisu bolji od nas. To što oni nemaju novca ne znači da nisu bolji ribolovci. Onog trenutka ja kao Srbin, ja želim da Srbiju predstavlja najbolji mogući pecaroš, pričamo, najbolji mogući ribolovac iz te plejade, znači šaranskog ribolova. Isto važi i za plavkaroški ribolov, isto važi i za varališarski ribolov. Hoću da kažem, nikako, ni pod kakvim uslovima ne bih išao na takve privilegovane ekipe, nego upravo ono, što masovnija druga liga uslovljava, što kvalitetniju prvu ligu, iz prve lige odlaze najbolji. Imamo malo sreće zbog, kad kažem malo sreće, nije to dovoljno sredstava, snalazimo se i na ovaj i na onaj način da se upotpune sva ta sredstva koje su potrebne za reprezentaciju. Ministarstvo sporta daje jednu određenu količinu novca za direktno, na primjer, Šaransku asocijaciju, ali to nije dovoljno. Reprezentacija broji 20-ak ljudi. Znači, ta ekspedicija broji 20-ak ljudi koje su ne mogu sami da se finansiraju. To je jednostavno jako skupo. A upravo zbog takvih razloga što mi lično dajemo ta sredstva, moj interes da uvek odu najbolji. Ne najpovlašćeniji, nego najbolji. Kako su sad posle ove tranzicije zaštićenje vode kod mislim od ribokradica i tako? Opet moram da se vratim na situaciju koja je u državi kriza, diktira sve, vi ne možete da zabranite odnošenje ribe i pokret uhoti i pusti, ne može da zaživi do trenutka dok standard malo ne bude bolji. Onog trenutka kako bude standard bio bolji, ta će i ljudi moći da razumeju to. Ne možete da se ljutite na čoveka koji odnese ribu kući da bi jeo, da bi njegova porodica jela, jednostavno ne možete tako. Ja se ljutim jako na krivolov, na pogotovo strujeroše, plinaroše, to su ubice ovih voda. Kako je tamo organizovano kod vas, zašto? Ribočarska služba je velika, ali nije dovoljna. Nije dovoljna. Primjeri, jedan samo primjer da dam, jedan ribočuvar čuva dva Fruškogorska jezera. To jednostavno nije dovoljno. Jedan plaćeni ribočuvar. Da na svakom jezeru mora da ima više čuvara. Mora da se 24-satno čuvanje sprovede na jezeru, kvalitetno čuvanje, da bi se očuvao riblji fond. To su čuvari koncesionara, evo? Tako je. Imate nešto državnih? Državnih voda? Ne, čuvara je tako. Svi su državni čuvari. Ne može drugačije da se sprovede plaćeni ribočuvarske službe. Koncesionar nema svojih? On ima mogućnost da ima svoje čuvare i na takav način da čuva vodu. Ali to košta. To uslovi kao kod nas, primjer, sad su dodelili koncesije kod nas posle 3 godine i svaki koncesionar mora da ima bar jednog, pa dvojice ili trojice ili 12 duši. To je do vas. To je do vas. Kod nas je uređenje tako da mi imamo državne čuvare i to država plaća, a kod vas verovatno će to morate da plaća koncesionar. Što opet uslovljava sve, uslovljava novac, odnosno finansijski deo, da što bude jače financije u državi, odnosno što budu ljudi imali veći standard, imat ćete mogućnost da sa ugošćavanjem ljudi to i naplatite, a od tih sredstava da platite ribočuvarsku službu i to je jedan krug koji se zatvori i onda svako je zadovoljan. Volontirati na ovoj vodi je lepo, jedno vreme, ali mora čovek i od nečega da živi. Sva sreća te ste dobili ponovo koncesionere, jer koncesija nad vodom je u stvari upravljanje vodom i ono što smo pričali sa povećanjem standarda doći će do povećanja broja posetilaca, samim tim i bolje plaćene ribočuvarske službe. Ali svaka voda mora da ima domaćina koji se brine o toj vodi. Do sada nije bilo mogućnosti da se peca u Makedoniji, jednostavno ja u razgovoru sa Janetom nismo mogli da pecamo, bilo je zabranjeno pecanje. Tako je i to je onako poprilično mene iritiralo, nisam mogu da pecam sve vode koje hoću da otpecam. Sad mogu da dođem i da pecam, upravo zato što ima koncesionara, odnosno domaćina koji se bavi tom vodom.